Predsednik Evropskog saveta Charles Michel kaže da bi zemlje članice Evropske unije trebalo da razmisle o načinu da ponude azil ruskim vojnicima koji su spremni da napuste rat u Ukrajini. Michel je u sredu izrazio ogorčenje zbog zločina protiv čovečnosti nad nedužnim civilima u Buči i mnogim drugim gradovima Ukrajine. On je pozvao ruske vojnike da izvrše naređenja. Ako ne želite da učestvujete u ubijanju svoje ukrajinske braće i sestara, ako ne želite da budete zločinci, bacite oružje, prestanite da se borite, napustite bojno polje, rekao je Michel u govoru u Evropskom parlamentu. Podržavajući ideju koju su ranije pominjali neki evroposlanici, Michel je dodao da je davanje azila ruskim dezerterima vredna ideja koju treba slediti.